Čestitam borcu na zasluženoj pobedi koja je mogla da bude dosta ubedljivija, ali danas naš golman Pejović je bio na visini zadatka. Što se tiče nas i ove sve što imamo probleme, znate i sami da ne možemo da dovodimo igrače do juna 2021. Đalović, Milović, dva standardna štopera su povređeni, Stevanović, levi bek, isto standardni igrač, ima parne kartone, tako da smo došli desetkovani, ali što da se radi, kažem, ponavljam još jednom na borcu, čestitam na zasluženoj pobedi, mi idemo dalje, okrećemo se duelu u Lazarevcu da pokušamo da uzmemo neki bod. Čestitam kolegi i njegove ekipi i moje ekipi na jednom, na jednoj otvorenoj utakmici, na jednoj disciplinovanoj igri. Šta da kažem, mi smo došli do pobede, eto, posle, ne znam, nija, 4-5 kola, 5 kola smo bili bez pobede. Da kažem, u neku ruku pao nam i kamen sa srca, jer jako bitno nam je bilo strmoglava, smo išli u formi dole, puno problema. Evo, i ovu utakmicu smo igrali bez 5-6 standardnih igrača, kartoni, bolesti, sumnjive bolesti, šta znam, šta nas sve nije pogodilo. Ja, eto, bio sam u bolnici, oporavio sam se, danas sam se priključio zvaničnoj ekipi, jako bitna pobjeda za nas, omašili smo opet veliki broj šansi, ne mogu da kažem nedisciplina u završnici, ali verovatno neke manje koncentracije, sigurno i kvaliteta u tim slučajima. Bitno je da smo prekinuli tu crnu seriju, imamo sad, okrećemo se već odmah narednoj utakmici, čestito sam, kažem, igračima već slačionici na pobedi. Ono što bi isto upoznao javnost, ja sam zvanično podneo ostavku u neopozivu, znači već pre ove utakmice, rekao sam vodeći još ovu utakmicu i sledeću sa trajalom, zaista sam se umorio od problema, već četvrta godina, već četiri sezone, malo te ne pune jača, već kako radim u teškoj situaciji finansijskoj, i na mestu direktora, na mestu šefa stručnog štaba, i ono što je činjenica da umorio sam se od igrača sumnjivog igračkog potencijala, od sudijskih odluka na štetu našeg tima, kažem već finansija, i jednostavno fer je, borac nisam ja, borac institucija, i borac mora da ima konstantno jaku energiju da se izbori. Ja sam iskreno na minimumu s tom energijom, tako da ne tražim vreme za plakanje, ali generalno sigurno ću se povući sa mesta šefa stručnog štaba posle ove poslednje kola. Ne kažem da ovo nije neki cilj, sledeće, da nismo došli na neko cilja, sledeće neka dublja analiza, sigurno mnogo problema uticalo da što se tiče igračkog kadra, da dođemo do nekih ozbiljnih rezultata. Ostaje nam da napravimo pozitivni rezultat tamo u Kruševcu, i kažem, radit ćemo neko rešenje. Čačak ima trenera kvalitetnih mladih momaka koji sigurno treba da unesu energiju, i borac je veliki izazov za njih da rade, tako da ćemo dati šansu nekome. Ja se nisam sklonio kad je bila mnogo teža situacija i nismo sada poslednji na tabeli da se ja sklanjam. Jednostavno se sklanjam da bi doprinio nekoj bolje organizaciji kluba sa strane. Jer ovo je već osjećan da sam izgubio energiju i neku moć realnu da promenim neke stvari kao unutar tima, unutar kao šef stručnog štaba. Tako da ćemo držati još ova tri dana, pa ćemo onda, eto, javno će biti upoznat s planovima. Hvala vama što nas pratite cele sezone, i eto, toliko.